to što si spomenuo situaciju sa Leom, što je bila ovoga, ne moraš ulaziti u detalje, jer si već dosta nešto pričao, ali desilo se, jebi ga, nažalost. Mislim, je li je, nažalost, da. Nije? Pa ne, mora biti, nažalost. Meni je bolje, meni je nikad bolje kad sam otišao, tako da, meni je super. Vjerujem da je i njemu, ne znam kako njemu, stvarno nemam kontakt. Ali kažem, Leonardo je moj klub bio 6 godina, tako da svi moji prijatelji su tamo. Da. I znaš, svi su mi tamo, mi smo povezani za uvijek, kojiš, tako da... Drago mi da smo dali to što smo dali, uzeli smo taj pojas Silver Bell bar. Je, je. Do toga smo dogurali, kužiš, ovoga Big sad. Deal. Nadam se da neće biti ovoga provlačenja po medijima i toga, znaš kako je već bilo, on sa 7 ljudi što već ima. Nadam se da toga neće biti, želim to izbjeći, zato i ne želim ništa ni pričati o tome. Ja, ono, jednostavno... A šta je došlo, bih rekao da nekog zasićenja jednostavno, ono... Ba da, nisam ono... ga mogu više gledati, to sam mu rekao u facu, ono, i od meni, tako da... Mislim da smo na istom čak. Znači, ajmo reći kordijalno, ono, da, ono, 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 jednostavno bilo 50-50, da, ono, da, da, ne mogu ono. Više, ono. Da, ima te sastanke svoje, ja ne mogu to smisliti, kamoli više. Čuo sam sve 1.000.000 puta, ono, znaš, jednostavno, zasiti se žene, brate, ono, kamoli ili trener. A, jel misliš da, kakav bi to potencijalni učinak mogao imati na tebe sad, po pitanju novog meča, priprema i to? Ma ne. Ništa? Ma kak, ja se nikad bolje, nikad se bolje nisam osjećao. Čak mislim da će biti bolje. Briješ? Da, pa ja moja takva glava. Što mi da te on kočio u nekim onom ne, tvojim... Ne, nije, nije, nije. On me dizao i tu sam sad, di me i digao, tu i jesam. Dobro, nisam to, pao, naravno, naš, to ću reći. Nije me sigurno kočio, ono, volio sam njega imati u kutu i u jasno, ekipi. Se, mislim, on je dozu profesionalnosti držao, znaš, da bude to profesionalno. Inače bi ja pravio kaos. Izgorio bi Milan i Rim i sve, brate, proti njega. Pa to ljudi kad idu sa mnom, pa to sve luđaci, to niko nije normalno. Onda mi Leo nikad nije dao da vodim njih, da. Aha, da, da. Eto, zadržavao me. Htio da je zadržao tu neki level. U nekim normali, a sad gotovo, sad nema, sad ide nas 10 gore. E, sad je pizdarije, sad je pizdarije. S Poljacima hoću fajt odmah ispred dvorane, ono, čim uđemo, da se čuje da smo došli. Znaš, volim te gluposti raditi, ja volim baš da se priča, da je dobra priča, da je glupost. Ne volim samo išta meću da je, nijedan moj meč nije bio takav. Da, da. Kogod je on to htio nikad, uvijek imam puno priče sa svakog meča. Tako.